Gospodine Petroviću, pre neki dan sam razgovarao sa Radovanom Ilićem, direktorom Doma zdravlja, i moje pitanje je bilo kako je zdravstveno stanje Doma zdravlja. On je rekao stabilno, ali je potom neke stvari objasnio. Ja ću ovaj razgovor početi na sličan način. Dakle, kako je zdravstveno stanje opšte bolnice, a pod tim podrazumevam i kadrove i tehničku opremljenost i brojne projekte i aktivnosti i tako dalje. Evo na prvu loptu, kako je stanje? Što se tiče kadrova, opšta bolnica Pirot po kadrovskom planu, novom kadrovskom planu za tekuću godinu 2018. ima 656 izvršioca. U odnosu na normative koji su propisani Institutom za javno zdravlje Batut i koje kontroliše Zavod za javno zdravlje u Pirotu, mi treba da imamo 126 lekara, a trenutno imamo 121. Realno gledano, 5 lekara ispod normativa nije nešto što može da ugrozi rad službi i rad opšte bolnice. Što se tiče sestrinskog kadra, treba da imamo 411 po normativu, mi trenutno imamo 400. Opet mogu slobodno da kažem da uz dobru organizaciju, uz povećanu aktivnost, 11 ljudi mogu da se nadoknade. Nemedicinski kadar malo škripi, ali to je sastavni deo svih zdravstvenih ustanova, jer je strategija da se nemedicinski kadar smanjuje, na to da se povećava medicinski kadar i da se te dve linije, da tako kažem, razdvoje, da bi u nekom periodu u zdravstvenim ustanovama bili samo zdravstveni radnici, a da sve ostalo budu prateće službe. Dobro, s obzirom na zahteve da se ne povećava broj i da se nema veći broj zapošljenih od određene kvote, vi ste tu dobri. Sa druge strane, manjak lekara, rekli ste da nije to neka zabrinjavajuća cifra, samo pet, na neki način ipak zahteva da razmišljate o tome kako ćete dalje. U zadnjih par godina uopšte bolnica Pirot je dala skoro, imamo 22 lekara na specijalizacijama i subspecijalizacijama. To mi je misao, da. Mi smo i trenutno smo podneli zahtev za još 5 specijalizacije i 2 subspecijalizacije. Trenutno opšta bolnica, ja to kažem, se nalazi na pozitivnoj nuli, odnosno sve što smo mogli da damo na upražnjena radna mesta, specijalizacije, mi smo podelili, sve službe su popunjene, sada pokušavamo da funkcionišemo po sistemu da bude zamena blagovremena, odnosno da 3, 4, 5 godina, zavisno od dužine specijalizacije, ranije damo specijalizacije i da onog sekunda kada jedan lekar specijalista ode, na njegovo mesto dođe drugi lekar specijalista. Ja se nadam da ćemo to uspeti i to počinje već od ove godine. Trenutno u opštoj bolnici imamo još 2 lekara u stalnom radnom odnosu, kako mi to kažemo, sekundarci, koji će sledeće godine dobiti specijalizacije. Znači, što se tiče kadra i zanavljanja kadra, mi smo ušli u jedan normalan tok, fali nam još 2 do 3 godine da svi ovi mladi lekari, mlade kolege koji su na specijalizacijama završe, da se vrate u svoju matičnu službu i da jednostavno krenemo jednim uzlaznim putem i da u narednom periodu nemamo problema sa kadrom. Život, vreme, godine idu i neki od lekara su ili pred penzijom ili su već otišli u penziju. Ta upražnjena mesta na koji način rešavate i da li je to bolno pitanje kad je u pitanju Dom zdravlja, to jeste problem. Trenutno imamo 5 upražnjenih radnih mesta što se tiče lekara. Uredno i redovno svakog meseca do 5. u mesecu šaljemo zvanično obrasce Ministarstvu zdravlja sa zahtevom za dobijanje saglasnosti. U tekućoj godini mi smo dobili saglasnost za prijem 8 radnika u stalnom radnom odnosu. Nadamo se da će se taj trend nastaviti nadalje i na taj način ćemo ta mesta popunjavati. Trenutno na tim mestima rade ili lekari specijalisti koji su u penziji, ili lekari specijalisti koje smo našli na birovu, ili lekari opšte prakse, tako da nema manjka lekara u smislu da su ta mesta bez lekara. Tu su ljudi koji rade i koji završavaju svoje poslove i koji pomažu svim kolegama da službe funkcionišu u punom kapacitetu. Istaknut je problem ginekologa i pedijatara. Kod vas kakva je situacija? Problem pedijatrije kod nas je u normativu zato što po normativu opšta bolnica Pirot treba da ima 4 pedijatra i mi upravo toliko pedijatra imamo.
pedijatri u opštoj bolnici Pirot su u proseku ispod 50 godina, tako da tu neki problem tu nema brige, neće da. Biti brige, međutim problem je u pružanju kontinuirane zdravstvene zaštite na koju nas obavezuje Zakon o zdravstvenoj zaštiti. Mi smo taj problem prevazišli tako što smo zajedničkim snagama sa domom zdravlja, odnosno sa pedijatrima iz doma zdravlja koji pojačavaju dežurstvo u opštoj bolnici Pirot da bismo mogli da obezbedimo kontinuiranu zdravstvenu zaštitu. Vi znate da dom zdravlja Babušnica, Bela Palanka i Dimitrovac imaju pedijatre ili nemaju, ali i dom zdravlja Pirot posle 8 sati kompletna pedijatrijska populacija sliva se u opštoj bolnici Pirot i naši pedijatri pružaju umesto sekundarnu primarnu zdravstvenu zaštitu. To je taj problem koji je teško rešiti. Mi za sada ne uspevamo da promenimo taj normativ i taj kadar. Ukoliko se nešto bude popravilo, bit će boljitka. Ukoliko ne, moramo da se snađemo sa snagama koje imamo. Kad su ginekolozi u pitanju? Što se tiče ginekologa, mi trenutno imamo 6 lekara ginekologa koji rade, od toga su 4 u stalnom radnom odnosu i 2 su zbog povećanog obima posla i imamo 2 kolega na specijalizaciji i očekujemo ove godine da dobijemo saglasnost za 3 kolegu koji bi takođe krenuti na specijalizaciji. Na taj način bi mi imali 9 izvršioca na ginekologiji, a to je i normativ za ginekologiju i za Pirot i Pirotski okrug. Postoji sad tu još jedan detalj, ta kapitacija. Da li ovaj broj lekara može da izdrži, ajde, možda je gruba reč, pritisak pacijenata na kraj krajeva, sve su oči okrenute ka bolnici kada daleko bilo nekome nije dobro. Kapitacija je stvar koja se tiče primarne zdravstvene zaštite i to je nešto što treba da zaživi, a odnosi se više na nagrađivanje lekara koji su, da kažemo, dobri, jer svi oni koji imaju veći priliv pacijenata, koji su kvalitetni, bolji lekari i koji više rade, trebalo bi da dobiju veću platu. I to je i ideja te kapitacije. Što se tiče opšte bolnice Pirot, ja mislim da su uglavnom, u višu možda čak od 90% normativi urađeni. Normativi su urađeni u periodu kada je okrug Pirotski imao 120.000 stanovnika. Mi znamo da sada naš okrug više je sve manji broj stanovnika, trenutno okrug ima 90.000. Ako je taj normativ bio dovoljan za 120.000 ljudi, logično je razmišljati da i može da pruži uslugu i za 90.000 ljudi koliko trenutno Pirotski okrug ima. Imate uvek sigurno, da li ima specijalista koji su opterećeni, koji imaju veći broj pacijenata? Razlika u zaradi je mala, koliko sam razumeo, 1.000 do 2.000 dinara. U principu svi lekari su maksimalno, da ja tako kažem, opterećeni. I svi lekari rade i više nego što su i normativi i više nego što je planirano i predviđeno se. Upravo je ono što volim da kažem, lekari opšte bolnice Pirot rade prepunim kapacitetom. Svi su maksimalno zapošljeni, svi maksimalno rade i svi se trude da nemamo nikakvih problema i da zdravstvena zaštita bude dostupna građanima Pirota i Pirotskog okruga. Primer za to je, na primer, podatak da na skeneru u Pirotu se čeka manje od 5 dana. Primer za to je, recimo, da za operaciju katarakte mi možemo da kažemo da više nemamo listu čekanja. Trenutno čeka 24 pacijenata operaciju katarakte. Od tih 24 pacijenata 50% nije dobilo saglasnost internističko i anesteziološko za operaciju, mora da se, da tako kažemo, doleči, a njih 50-ak su ljudi sa sela koji čekaju da završe svoje sezonske poslove pa da dođu. Jesu to dva akutna mesta, katarakta i skener ili? Ne, to su akutna mesta za Srbiju, a za Pirot nisu uopšte akutna mesta, jer ako imate skener za 5 dana, ako svi bolnički pacijenti urade skener u roku od 3 dana, to nije ništa akutno. Da, a šta se u drugim, rekli ste skener i rekli ste katarakt. Da li postoji lista čekanja za neke druge operacije ili ne znam šta, koleno, kuk? Po normativima koje mi imamo listu za čekanje i listu za kazivanje. Lista za kazivanje je do mesec dana, ukoliko se čeka duže od mesec dana, onda je lista čekanja. Pirotska bolnica, sa ponosom mogu da kažem, nema li jednu listu čekanja, a lista za kazivanje bukvalno i da ne postoje, jer sve ono što možda uradiš od 30 dana, mi radimo prema potrebama čak naših pacijenata. Znači, kada pričamo o skeneru, svi naši pacijenti uredno mogu, postoji dovoljno termina u informacijonom sistemu, da redovno za kazivanje čekate skener 5 dana. Ukoliko je potrebno pacijentu za konzilijum ili bilo šta,
ili akutni skener radi se istog dana. Da. Prema tome, u proseku služba radiologije dnevno uradi do 15 skenera. Ajde, kad pomenjete skenere, sada sve u redu, jel funkcioniš? Da, da. Imali smo mali tehnički problem sa kvarom, deom jedne ploče. Ploča je nabavljena sredstvima Republičkog fonda od strane ovlašćenog servisera. Bilo je malo perioda od nekih 25 dana kada skener nije radio, ali problem u tome što je ploča morala da stigne iz Japana do Holandije, pa iz Holandije do Pirota, ali to je u maksimalnom roku popravljeno i sada to najnormalnije funkcioniše. Vrednost samo te jedne ploče oko 900.000 dinara. Veoma često kada vi i ja razgovaramo, uvek dobijemo po neku informaciju, dobili smo to, stiglo je to i tako dalje, pomogao grad, pomogao Tigar Tires, snašli se na trećoj strani. Kako je trenutna situacija? Šta ste sve izdobijali, da tako kažem, ili obezbedili i šta bi još trebalo da budemo u kompletnom sastavu, da tako kažem? Pa mi smo krenuli sa zanavljanjem opreme. Ono što je najbitnije, operacioni blok ima kompletno sve nove operacione stolove, nove operacione lampe i dva nova aparata za anesteziju. Znači, ta oprema nije starija od 3 godine. U pirotskom porodilištu mogu sa ponosom da kažem da kompletna oprema nije starija i takođe od 3 godine. Vi znate da je grad Pirot krenuo u priču sređivanja porodilišta i dao značajna sredstva. Nakon toga smo mi nastavili tu saradnju iz prekograničnog projekta Centar za socijalni rad koji je uradio. Novembra meseca prošle godine ušla oprema za 200.000 eura u naše pirotsko porodilište, službu za pedijatriju. Tako da je porodilište opremljeno i sa 4D ultrazvučnim aparatom, koji nemaju sve ustanove. Imamo dva nova porođena kreveta, imamo novi ginekološki krevet za pregled, ginekološku stolicu, imamo 5 reanimacijnih stolova za novorođenčad i za našu bebice, imamo nove inkubatore, jednostavno rečeno, ginekologija je kompletno opremljena, ostaje možda nešto tehničke da se doradi što se tiče sanitarnih čvorova, nove krevece, nema šta, nema sve, uglavnom prefiks je novo što se tiče ginekologije. Kad je u pitanju operaciona sala? Operaciona sala, vi znate, mi imamo 5 operacionih sala, rekao sam vam šta je sve novo nabavljeno. Sutra, u 5.10. se otvara novi tender, dobijemo i novi celu koji će pojačati rad u operacionoj sali, posebno naše ortopedije. Šta je to, izvinite? C-Luk, to je rengenski aparat koji se koristi prilikom izvođenja operacija, odnosno za snimanje direktno u operacionoj sali. I može da se koristi za snimanje nepokretnih pacijenata u službi intenzivne nege i na drugim odeljenjima po potrebi. To su sredstva koje je opredelilo Ministarstvo zdravlja, vrednost toga je 8 miliona dinara. Takođe smo dobili sredstva u tekućoj godini, procedura je u toku za nabavku novog digitalnog rengen aparata, vrednost 12 miliona 400.000 dinara, takođe Ministarstvo zdravlja. Pre 2 dana je stigao novi aparat za novi respirator, to su takozvana veštačka pluća za ljude kojima je potrebno potpomognuta ventilacija, odnosno ljudi koji su u komi, koji su u teškim životnoj situaciji, odnosno vitalno ugroženi. Ta vrednost tog aparata je oko 3.200.000 dinara, to je donacija Tigar Tires, s čemu ćemo naknadno verovatno imati i konferenciju za štampu. Prema tome, Pirotska bolnica što se tiče opreme svakodnevno napređuje. Što se tiče onog što treba da prati to, sanitetski potrošni materijal, trenutno imamo sve, imamo i ono što klinički centar u Nišu nema. Naši ljudi mogu da dobiju kompletnu negu i kompletnu uslugu i ja se nadam da će samo lekari uspeti da izdrže i da taj njihov motiv i entuzijazam ostane na visokom nivou kao i do sada. Kad bi direktora opšte bolnice Gorana Petrovića, kad bi mu ponudili, rekli evo para ima, izvolite šta hoćete nabaviti, šta biste nabavili prvo? Pa meni, neka ideja moja... Hipotetički pitanje. Ne, znamo sve, bez hipotetike. Znači, realnost je da nama treba komora za rastvaranje citostatika u službi onkologije, u cilju zaštite pre svega osoblja. Potrebno je motorni sistem za službu ortopedije, da ne bismo zavisili od dobavljača. Potrebno nam je zanavljanje opreme u službi fizikalne medicine. I to su uglavnom ti neki prioriteti i još neki sitni aparat sa strane, ono što je svakodnevna potrebica. To su toplomeri, aparati za pritisak, EKG aparati, monitori. Ali u velike stvari, ovom donacijom, odnosno
finansiranje Ministarstva zdravlja i nabavkom dva rengen aparata, kako mi zovemo celuku i digitalni rengen, ukupna vrednost toga je 20 miliona 400.000 dinara, mi kompletiramo našu službu. Znači, imat ćemo dva digitalna rengena, imat ćemo digitalni savremeni celuk, imamo normalno skener koji je u funkciji, koji najnormalnije funkcioniše i sami znate da je servisiran sredstvima lokalne samouprave i opšte bolnice Pirot. Za sada se nadamo da će to tako ostati i da nećemo imati nekih većih problema. Ultrazvučne aparate u ovom periodu, zadnjih 5 godina smo kupili jedno 4 ultrazvučne aparata, tako da je to sasvim solidno. Uvodimo lagano neke nove metode, nove tehnike, šaljemo ljude lagano na edukaciju da bismo jedno za drugim uveli. Ove godine smo već počinjemo polako da savladamo operaciju kolena. Pomoć nam pruža dr. Saša Stojanović, ortoped klinike za ortopediju u Nišu. U toku ove godine urađeno 7 proteza, nadamo se da će do kraja godine biti urađeno još 3. E, moje sledeće pitanje je upravo to, mislim, način na koji razgovaramo mi omogućava da postavljam sledeće pitanje. Vi nastavite da se što više intervencija, operacija uradi ovde, da se ne ide Niš, Beograd i tako dalje. Tu ste već iskoračili dosta, ali šta imate u planu da se još uradi, sad ste započeli priču? Pa vidite, postoje neke ograničenja koje se zovu nivo usluge. Da, znači, onda bi mogla, bili nešto drugo, ne ovo. Naše zdravstvo je, mi imamo 3 nivoa usluga, primarna, sekundarna i tercijalna zaštita. Mi se trudimo da što više pokrijemo sekundarnu zdravstvenu uslugu i da eventualno, da tako kažem, ukrademo i po neku uslugu koja pripada tercijalnom nivou, a sve za... Za rad pacijenta. Tako je. Opšta bolnica Pirot zvanično ne bi trebalo po tim nekim normativima da ima subspecijalisti, jer to pripada tercijalnoj ustanovi. A vi znate da mi već imamo i endokrinologa subspecijalistu. 2 lekara gastroenterologije bit će subspecijalisti. Neonatolog završava subspecijalizaciju. Ove godine smo dali pulmologiju, subspecijalizaciju i kardiologiju. Imamo kolegu koji već završava kardiologiju do kraja ove godine. Tako da ćemo mi za sledeću godinu opet planiramo nove subspecijalizacije da što manje ljudi moraju da idu, a povod za to je sam komentar naših pacijenata. Nemojte doktore više da me šaljete ni u Niš, ni bilo gde, mi želimo da budemo ovde. Ovde su nam najbolji uslovi, ovde nam je, što bi se reklo, i familija, lakše se prebrode sve bolesti ako ste u boljim uslovima i ako znate da pored vas je neko ko može u svaku sekundu da dođe da vam pomogne. Nikada neću zaboraviti reči čuvenog specijaliste Popovića koji je rekao, sećam se u intervju, ljudi, ova bolnica me podseća na bolnice u Americi. Dakle, uslovi su stvoreni, međutim, odnedavno je krenuo taj projekat adaptacije sređivanja bolnice. Donete su određene odluke za projekte i tako dalje. Gde smo sad, u kojoj fazi i šta sve planirate da uradite? Pa, odlukom Vlade Republike Srbije toku prošle godine 49 zdravstvenih ustanova je ušlo u projekat rekonstrukcije. Između jedna od njih je Opšta bolnica Pirot. Ideja je da kompletno finansiranje rekonstrukcije sprovodi Vlada Republike Srbije preko Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, a da lokalna samouprava, odnosno grad Pirot, konkretno što se tiče naše bolnice, pripremi kompletnu dokumentaciju koja je neophodna. Zahvaljujući znači gradu Pirotu koju rebalans izdvojio 5 miliona dinara, o tome ste već i pričali, završen je tender i konzorcijum 4 firme je dobio, treba da u roku od 110 dana, to već teče, uradi kompletnu projektnu dokumentaciju. Znači, Opšta bolnica Pirot je krajem prošle godine uradila elaborat energetske efikasnosti. Na osnovu tog elaborata energetske efikasnosti napravljen je projektni zadatak. Iz projektnog zadatka sprovedena javna nabavka i sada se radi sprovođenje kompletne rešenje, idejno rešenje za energetsku efikasnost i idejni projekat za energetsku efikasnost i idejno rešenje za rešavanje bolnice. Ideja je, s obzirom da se radi o velikoj količini sredstava, da se ne bi opteretio budžet grada Pirota i da ne bi trpele druge pozicije, jer u Pirotu, u šali, kako mi kažemo, nije samo bolnica, postoji još mnogo i mesni zajednici, mnogo ulici i mnogo stvari, da prva faza bude sanacija energetske efikasnosti, odnosno zamjena kompletne stolarije i rešavanje krova, da bi se iz energetske
dobio energetski pasoš po mogućstvu B. Mi smo trenutno u stadijumu D. Ako bi uspeli da sprovedemo sve ono što je planirano elaboratom i projektnim zadatkom, trebali bi da budemo u stadijumu D. Druga faza bi bila rekonstrukcija grejanja i rekonstrukcija klimatizacije opšte bolnice Pirot sa kompletnim uređenjem unutrašnjosti bolnice, odnosno zamena svega od početka do kraja. Vodovodna mreža, kanalizacijona mreža, elektroinstalacije, razvod gasova, klima, grejanje, zidovi, toaleti, jednostavno kompletna rekonstrukcija opšte bolnice koja bi posle, ako znamo da je bolnica izgrađena 83. 84. godine, ovo bi faktički bila prva velika rekonstrukcija. Nadalje bi mi faktički našim generacijama ostavili mir još jedno 30 godina. Sve to će se raditi fazno u svakom slučaju. Na koji način će se kojom dinamikom obezbeđivati sredstva i iz kojih sve izvora? Sredstva obezbeđuje Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjem. Kompletno. Se zna neka procena globalna? Nezvanično očekuje se da oko 15 miliona evra prođe kroz bolnicu da bi se sve uradilo kako treba. Da. Dobro, ima još dosta pitanja, ali za ovaj razgovor, ono što je dobro, svake nedelje imate preglede, dolazi veliki broj ljudi, to je odluka ministarstva, idete uvek dan, dva, tri ranije tamo na dogovore i tako dalje. Kako ste zadovoljni time, odnosno kako procenjujete koliko su zadovoljni naši pacijenti, to njih treba pitati, a i kako funkcioniše to kod vas, s obzirom da se radi o radu nedeljom, da mogu da dođu i ljudi koji nemaju zdravstvenu zaštitu plaćenu i tako dalje. Preventivne preglede je Ministarstvo zdravlja uvelo kao besplatne preglede. Da. Pa i onda sad su malo pomešale se reči preventivni i besplatni pregledi, ali ideja je bila da svi oni ljudi, svi građani koji nemaju zdravstveno osiguranje, dođu, provere sebe i vide gde su. Pre svega oni. Da, to je ideja, osnovna ideja. Međutim, kasnije se ta priča proširila, tako da recimo zadnja akcija, 11. po redu, u Pirotu je bilo oko 180 ljudi prošlo, od toga je samo 11 ljudi nije imalo osiguranje. Što znači da, opet apelujem, ljudi koji nemaju osiguranje omogućuju im ministarstvo zdravlja da dođu da se pogledaju. Otprilike od 160 ljudi koji su dali krv za analizu, za tumorske markere debelog creva, nijedan patološki nalaz nismo našli, a što se tiče tumorskog markera PSA za karcinom prostate, našli smo samo dva nova pacijenta. U stvari, našli smo dva nova pacijenta koje mi nemamo u sistemu, jer naš informacioni sistem datira iz 2013. Igrom slučaja, ja sam u utorak u ambulanti pregledao jednog pacijenta i on od ranije ima povećan taj nalaz PSA. On se nalazi u takoj zvanoj sivoj zoni i mi njega kontrolišemo više od 5 godina. Znači, efekat ovih analiza pokazuje da smo mi u principu, koliko god da hteli da priznamo ili ne, relativno zdravi, ili pak je nama zdravstvo dostupno, da smo se svi redovno iskontrolisali i redovno počeli da se lečimo i da se pratimo. Da završimo kako smo počeli. Na osnovu svega ovoga što sam čuo od vas, zdravstveno stanje opšte bolnice je stabilno. Stanje je stabilno i nadamo se da će se tako i održati. Želim da dodam da je Ministarstvo zdravlja opredelilo 3 miliona i 600 za sanaciju sanitarnih čvorova. Vi znate da je ovo treća godina sa redom. Prve godine je Ministarstvo zdravlja nama opredelilo 5 miliona, druge godine 3 miliona i 600, ove godine takođe 3 miliona i 600. Radove su izvodili preduzeća Tončev gradnja, Banković gradnja, ove godine je preduzeće Rus iz Beograda. Traže podizvođače i ja se nadam da ćemo do kraja godina imati sanirano najmanje 3, a eventualno i više sanitarnih čvorova, sa našom idejom da na svakom odelenju, da na svakom odseku imamo bar jedan renovirani sanitarni čvor koji bi pacijentima omogućio lakši boravak u bolnici, lakše održavanje nege i toalet. I za kraj, ono što sam stekao kao utisak, da ste vi u jednom trouglu institucija koje su uz vas, to je ministarstvo, to je grad, Tigar Tires, ali se sećam i nekih donacija privatnika, tako da samo ljudi koji imaju projekte i koji znaju šta hoće, kad se pojave ili u ministarstvu, ili u gradu, ili kod nekih donatora, mogu što pre da stignu do novca. Tako je i u prekograničnoj saradnji, tako je evo i u ovom vašem slučaju.
Prekogranična saradnja je limitirana zato što opšta bolnica Pirot se vodi kao republička ustanova. I mi zvanično nemamo mogućnost da uđemo u tu saradnju. Ali zahvaljujući razumevanju, znači pre svega grada i za razumevanju ljudi koji su iz naše sredine, da tako kažem, ja bi to nazvao čuvena reč lokal patriote, ljudi koji žele da pomognu, uvijek postoji rešenje. Znači, samo potrebna dobra volja, ima dovoljno planova, ima dovoljno projekta i sve to može da se radi. Vi znate da smo sa Češkom razvojnom agencijom odradili donaciju u vrednosti od skoro 400.000 eura. U Turskoj razvojnoj agenciji već leže jedno tri projekta opšte bolnice Pirota od 90 do 800.000 eura. Nadamo se da će tu negde nešto proći, da ćemo i tu nešto uspjeti da dobijemo. U svakodnevnom dogovoru smo sa lokalnim samoupravama i nadamo se da će ova tendencija da se nastavi, da ćemo omogućiti ljudima da borave u bolnici prijatno, da te neke teške trenutke po njih dovedemo u koliko je toliko u normalnim nekim stanjima i da to budu normalne situacije, a da znaju da sve ono što treba da pruži ustanova sekundarnog nivoa, kao što je opšta bolnica Pirot, imaju Pirotu. Imaju kompletne reagense, znači laboratoriju možemo da uradimo sve što se tiče dijagnostike radiološke. Ako uspemo u nekom periodu da nabavimo magnetnu rezonancu, neku malu za nas, to bi bilo, što bi ja rekao, idealno. Nadamo se da ćemo možda to iz projekata prekogranične saradnje sa telemedicinom, sa našim komšijama iz Republike Bugarske uspjeti tu nešto da uradimo. Imamo smeštene kapacitete dovoljne, opremu imamo za sada dovoljno, malo škripimo sa nekim sitnicama, što bi ja rekao, koje živo čine, to je posteljina, to su pižame, to su spavačice, ali trenutno idu tendere, nadam se da ćemo i to malo popraviti u narednom periodu. I jednostavno, dan za danom ide, problema uvijek ima, ali problemi postoje da bi se rešavali, to je naša devizija i mi se toga pridržavamo. I za kraj, s obzirom na to da ministarstvo veoma često finansira, odvaja sredstva, znači da imaju i pozitivan stav prema svemu onome što se događa, tako da neka moja definicija posle svega što sam čuo da je saradnja s ministarstvom dobra i da je sada ministarstvo odvojilo značajna sredstva i da poštuje rad ove bolnice. Ministarstvo zdravlja i opšta bolnica Pirot imaju saradnju, ja bih slobodno rekao, na jednom visokom nivou, uz jedno poštovanje i razumevanje. Ne postoji problem koji nismo predočili, na koji oni nama nisu izašli u susret. Mi smo imali nenajavljenu posetu antikorupcijskog tima, na čelu sa gospođom Vesnom Dimitrijević, koja je ovde došla, obišla bolnicu, pokupila sve papire koje je tražila, dobila sve informacije koje je tražila, povratna informacija je jako, jako pozitivna. Mi smo jednostavno rangirane među prvim bolnicama u Srbiji, bolnica koja je uređena, bolnica koja ima uređen sistem, ima svoje protokole, svoje procedure, zna se od ulaska do izlaska u bolnici ko gde ide, ko šta radi, ko se čime bavi i ko šta treba da uradi. Svakodnevnim praćenjem, kontrolom pokušavamo da to održimo, da takvih problema nema. Opšta bolnica Pirot je i član radnog tima za akreditaciju i u početku sam na sastancima bio ja, a sada sam delegirao dr. Nebešu Jovanovića, pomoćnika za medicinska pitanja, tako da to radno telo počinje da radi zajedničke protokole za jugoistočnu Srbiju i jedan od prvih protokola koji će biti usvojen u najkraćem mogućem roku, jer je završena faza urađena, kompletno bolnica, odnosno svi lekari dobili da daju primjedbu da li ima još neku, bit će rešen transport od ustanova sekundarnog nivoa ka tercijalnom nivou, da više naši pacijenti ne bi imali problema. Mi smo to sami rešili najavljivanjem pacijenata obaveznim, da pacijent kad ode u tercijalnu ustanovu na bilo kojoj klinici bude najavljen od strane naših lekara kod svojih kolega, da ne bi bilo da se pacijent šeta ili nepotrebno ide do Niša pa ga vraćaju nazad. Ja se nadam da će to telo za akreditaciju za jugoistok koje trenutno funkcioniše napraviti još nove protokole i da ćemo mi s aktivnim učešćem pomoći da ono što smo već uradili u našoj sredini proširiti i dalje. Gospodine direktore, hvala vam što ste govorili za našu medijsku kuću. Nastavite da čuvate ovaj sistem za dobro pre svega naših sugrađana i naravno ljudi koji ovde rade. Hvala i vama što ste bili ovde. Ja se nadam da građani dobili neke osnovne informacije. Za sve ostale informacije mogu slobodno da dam predlog, neka se jave vama,
za sva pitanja, za sve nejasnoće koje budu imali, doći ćete, razjasnit ćemo i olakšat ćemo ljudima da znaju, da ne bi bilo zablude, da ne bi bilo jedno, drugo, treće. Osnovna moja ideja, ideja menadžmenta i ideja vodilja opšte bolnice Pirot je da probamo da tu reč protekcija sklonimo iz Pirota. Jednostavno, svaki čovek je ima pravo da dođe u bolnicu, ne samo u bolnicu, u hitnu službu, u dom zdravlja, u bolnicu i da jednostavno svoj problem reši u najkraćem mogućem roku. Upravo zato i mi postojimo da to probamo da rešimo. Normalno je da uvek postoji neko ko je nezdoljan, normalno je da neko smatra da njemu 5 minuta mnogo znače, ali ljudi trebaju da shvate, bolnici dolaze bolesni ljudi. Svako ko dođe ovde, dođe zato što ima neku muku. Ali uvijek treba da pođemo da ta njegova muka je njegova 100%, a za ostale pacijente i za ostale ljude 1%. Ako mi imamo termin zakazan u 10.45 minuta, ne znači da lekar neće primiti pacijenta u 10.45, ali taj pacijent ne zna da taj lekar dobije zeleni uput koji je hitan, da dobije uput sa prioritetom i da se nekad taj termin pomeri 10-15 minuta. Iz tog razloga, da ne bi bilo zabune, molim vaše gledalce i slušalce da shvate da niko ne sedi ovde da bi nekom pomero, nego svako se trudi da što pre reši problem. Na 1000 načina probamo to da rešavamo. Uvodimo i konsultativne lekare u službi za prijem i zbrinjavanje. Otvaramo svakodnevno ambulante. Preoperativna priprema se sada završava za jedan dan. U laboratoriju daje krv, sutradan ga gleda internista anestezijolog, predaje dokumentaciju ambulantu i sledeće nedelje već ide na planirani operativni program. Znači, reč protekcija, trudeću se dokle god budem i ovde da to sklonimo, da svako može da dođe i da je svako ravnopravan i da svako ima potpuno ista prava na zdravstvenu zaštitu. To podrazumeva, o tome nismo razgovarali, i disciplinu u radu i one Heraklitove poruke. Jedno po jedno. Znači, tu je zajedničkim snagama treba i pacijenti svojim strpljenjem i razumevanjem i osoblje svojom upornošću i svojim entuzijazmom da to kompletiramo i da dođemo u jednu situaciju da kad neko krene u bolnicu ne mora da okreće 5 telefona i da zove jednog, drugog, trećeg da ga, kako kažemo, sprovodi u bolnici, nego da dođe tu, da bude sagledan, da bude rešen i što bi ja rekao da jednostavno čovek odavde s pruženom uslugom ode zadovoljan. I ovaj razgovor je u toj službi. Hvala vam lepo. Hvala vam.